PIO fondu do sada se prijavilo više od 730.000 penzionera za penzionerske kartice. U Pančevu penzioneri po svoju karticu treba da dođu tek kada dobiju poruku od fonda, rekla je Tanja Vergić-Topić, direktorka filijale PIO fonda u Pančevu. Korisnici penzionerske kartice nove generacije treba da sačekaju da dobiju poruku kada i gde preuzimaju karticu i onda tek da dođu po karticu. To kažem zato što imamo dosta korisnika koji dolazi i traže kartice, iako još uvek nismo dobili. I onda dole obezbeđenje ima prilično puno posla da objasni da kartice još ne uručujemo, da nisu stigle, tako da eto, očekujemo, kažem, da to bude negde ovih dana. Dobijet ćemo po 250-300 kartica. Kad korisnik kartice dobije obaveštenje na onaj broj telefona koji je ostavio prilikom popunjavanja prijave, bilo da je njegov broj telefona ili nekog od ukućana, zavisi koji telefon je napisan, na taj telefon stiže ova informacija iz Beograda, opet ne šaljemo mi odavde, mi nemamo tehničke mogućnosti za to. Iz Beograda stiže informacija, on kada dobije tu informaciju, znači da je stigla njegova kartica, onda dođe ovde u filijalu i tu će dobiti svoju karticu. Prijava za penzionerske kartice nije vremenski ograničena, svako ko je već penzioner ili će to tek postati, može podneti zahtev za izdavanje kartice u filijalama fonda ili pošta, a može elektronski da se prijavi na sajt PIO fonda. Do sada je zaključeno na teritoriji Srbije oko 400 sporazuma i još toliko otprilike u pripremi i kao što svaki put naglasim, da ponovo kažem da penzionerska kartica gde god je izdata može da se koristi na teritoriji cele Srbije. Znači nema ni vremensko ograničenje ni prostorno ograničenje, tako da mogu da se koriste širom Srbije i prijava za penzionerske kartice nema ograničenja, znači i sadašnji korisnici penzija mogu da apliciraju za karticu, budući korisnici i ne samo oni, nego su svi koji su u sistemu isplate PIO fonda, svi imaju pravo na tu penzionersku karticu nove generacije. U PIO fondu napominju da je neophodno pripremiti određenu dokumentaciju kada se bude dolazilo po penzionersku karticu. Oni prilikom dolaska, samo da napomenem da je poželjno da fotokopiraju ličnu kartu ili ako je lična karta sa čipom da je odštampaju kako god da donesu, zato što će ona biti deo dosija, kako bih rekla, vezano za tu penzionersku karticu uz ostalu dokumentaciju i izjave koje potpisuje, tako da će biti potrebna i ta fotokopija lične karte. Tako da ne zaborave, eto, pozivam ovom prilikom sve korisnike da budu pripremljeni u tom smislu što će doneti već kopiranu ili odštampanu ličnu kartu. Penzionerske kartice počeće da se koriste 1. oktobra i poboljšaće materijalni položaj penzionera. Naši najstariji sugrađani koji budu podneli zahtev i dobili nove kartice imaće brojne pogodnosti i popuste prilikom kupovine raznih roba i korišćenja usluga.